Šta mislite? Gde ćete dobiti najviše informacija o nekom ili nečemu kad komunicirate s nekom osobom? U kom vidu komunikacije? Da li preko toga što vam taj neko nešto govori, znači te reči koje izlaze iz njegovih usta, koje se pretvaraju u zvučne talase, dolaze do vaših ušiju, vaš mozak i transformiše u moždane impulse koji dolaze u dubinu mozga i tamo kao centralni procesor i tamo se obrađuju kao informacije i na osnovu tih informacija vi donosite zaključak. Da li te zaključke pravite na osnovu toga što je taj neko nešto rekao, na osnovu toga, ili na osnovu toga kako je rekao, na koji način je rekao, kojim tonom je rekao, da li mu je glas bio grub ili nežan, povišen ili dubok, smiren ili uzrujan, kakva mu je intonacija bila, da li je pričao sporo ili brzo, kakvo mu je držanje tela bilo, da li je bio otvoren prema vama kad je sedeo, recimo sedeli ste s nekim, da li je držao ruke otvorene, ovako raširene, ili ih je držao prekrštene ovako, ili je napravio ovako neki gaf, da vam je okrenuo rame, da li je prekrstio noge kad je sedeo, ili je sedeo sa otvorenim, da kažemo, otvoren položaj nogu. To je sve bitno. I to je mnogo bitnije nego ono što je rekao. Da li ste vi znali da statistički gledano, naučno dokazano, nekih 55% informacija koje mi zapazimo komunicirajući s nekom osobom dolazi od položaja tela te osobe, od stava tela, 50 i više posto. 30 i nešto posto dolazi od boje glasa, od visine glasa, znači načina kako je neko nešto rekao. Ne šta je rekao, uopšte nije bitno šta je rekao, nego kako je to rekao. 30 i nešto posto. To čini znači zajedno nekih najmanje 80%. 80% utiska i informacije mi dobijamo od položaja tela, gestikulacije rukama, facijalne ekspresije, jel se nasmešio, jel je namršten, oči mu gledajte, da li šara levo desno kad priča, da li gleda direktno u vas, ako gleda direktno u vas, da li je opušten, evo ovako, normalno priča, ili usiljeno ima razrogačene oči. Ako usiljeno se trudi da gleda u vas, ima razrogačene oči, to znači da laže. Zato što se zna da ljudi koji skreću pogled, ne gledaju u oči, oni isto lažu. Pa onda ovi koji su malo bistriji, ovi lažovi, onda se oni trude da gledaju u vas, da izgleda kao da su iskreni. Ali iskreni ljudi, oni gledaju u vas normalno, ne naprežu se, zato što govore istinu. Ili kad čovek laže, onda se napreže da napravi facijalnu ekspresiju, znači izraz lica, da napravi, da se trudi da izgleda kao da govori istinu. Ali se taj trud i taj utrošak energije se vidi na njemu. On napravi neki grč onda. Znači, kad god primetite nešto nenormalno, da neko se grči, neki deo tela, kad komunicira s vama, znači da nešto ili krije ili laže.
Jer čovek koji ne laže, koji govori istinu, koji nema šta da krije, on je opušten i nema potrebu da pravi neke grimase dodatne i da pravi grčeve. Jer grčevi su odraz nekog veštačkog pokušaja da se napravi da ste kao prirodni, a u stvari niste. I onda se tu gubi energija. Takođe i položaj tela. To sam već pominjao u nekim svojim videima. Ali ovo je fascinantno. Znači 80% utiska i informacija u nekoj osobi vi dobijate neverbalnim putem. Znači neverbalnim. Ne ono što je on rekao, nego ono što ste vi videli. I čak to što ste videli nekad je na potpuno nesvesnom nivou. Zato su neki ljudi nadareni da mogu da čitaju druge ljude. Zato što imaju iskustva, zato što su prošli tu situaciju kad neko laže, videli su mu izraz lica, videli su mu te razrogačene oči, videli su da skreće pogled levo desno recimo, sve su to prošli nekoliko desetina ili stotina puta, zavisi koliko je ko prijemčiv za te utiske i to im se urezalo u mozak, u podsvest i on jednostavno ne mora ni da analizira, on jednostavno vidi čoveka i on zna da li taj čovek laže ili ne laže. Pazite, ne može da bude sad 100% siguran, ali dovoljno je 80-90% da je ubeđen, to je već veoma, veoma dobar procenat da budete prilično sigurni u nešto. A ovo što taj čovek priča, i to je bitno, to je nekih 20% otprilike koliko igra ulogu ta verbalna komunikacija o utisku o čoveku i o tome što priča, to možete da uparujete sa ovih 80%, znači držanje tela i mimika lica, to što on priča. Jer nekad može da bude nesklad između toga što on priča i mimike lica. Recimo primer, bilo je slučajeva kad se neko stalno onako kliberi, stalno neki veštački osmeh nabaci, a priča o nekim ozbiljnim stvarima. Priča čak o nekim strašnim stvarima. Recimo priča, ne znam, o smrti, o tako nekim veoma lošim stvarima, a nabaci neki kez izveštačen. To znači da mu izraz lica i to što priča nije u skladu. To vam govori da je on kao čovek izveštačen. Da je on to vežbao. Vežbao je da ima taj izveštačen osmeh, da bi animirao ljude. Neko mu je to tako rekao da to tako treba, jer će tako da privuče pažnju gledalaca ili šta ja znam. Ali to ljude ne može da prevari. Jednostavno to maltene i malo dete može da vidi da postoji izrazit nesklad između izraza lica i toga što priča. Naravno, ako nešto smešno priča, onda i treba da se smeje. Ali ako priča o nekim ružnim, lošim stvarima, žalosnim stvarima, onda treba da ima i takvu facu. Bitno je da znate sve ove stvari. Ne možete vi proceniti čoveka odmah ako nemate iskustva. Može da se nauči dosta ovako preko videa, kad vam neko nešto kaže, ali vi treba da vidite u praksi kako izgleda neko kad laže, faca nečija, a kako izgleda kad je opušten i kad ne laže. Znači kad laže, on u stvari to što priča, on ne misli o tome, nego misli o onoj istini koju on drži u glavi, koju on zna koja je. I pokušava da napravi facu spram onoga što govori, ali onaj koji nije vičan lažov, ko nije dobar lažov, njemu će stalno ona istina koju on drži u glavi i o kojoj laže, ona će da mu dolazi kroz mozak, da mu dolazi te impulsi u mišiće lica i tu će da se pravi ta disproporcija
između onog što on priča i onako kakva mu je faca. Kod lažova koji baš nisu vični. Sad imate vi vrhunske lažove i manipulatore koji su to vežbali, i to se ne vežba samo izraz lica, nego se vežba da se stvarno misli onu laž i manipulaciju koju on pokušava da sprovede, on je u sebe ubedio da je to istina. U tom trenutku dok govori o tome, on je sebe ubedio da to jeste istina. I ti vrhunski manipulatori i lažovi, oni čak mogu da prođu i na poligrafu, na onom detektoru laži. Jer oni toliko ubede sebe, toliko su mentalno jaki da mogu, znači, da prevare, da kažemo, taj poligraf. Da se prikažu da stvarno misle ono što govore. Ali na sreću takvih nema puno. Mi govorimo sad o običnim ljudima. Vama je zanimljivo da možete da procenite možda nekog vašeg poslovnog partnera ili nekog kolegu s posla ili nekog potencijalnog partnera emotivnog, da li vas manipuliše, da li vas laže, ili čak muža, ženu, da li ima neku preljubu, da li vas je neko prevario i u tom smislu vam je zanimljivo da znate. To ćete vrlo jednostavno videti. Osoba koju već poznajete od ranije, ako laže, vi ćete vidjeti da se ona drugačije ponaša nego uobičajeno. Znači, to vam je, eto, broj jedan pokazatelj. Čim se osoba koju znate od ranije čudno ponaša, to vam je skoro 100% sigurno da ili nešto krije ili laže. Znači, ne ponaša se onako kako ste navikli da se ponaša, nego je ili pocrvenila u licu, ili zamuckuje, ili je nervozna, ili grize usnu, ili krši prste, ili zauzela neki stav koji inače, stav tela koji inače ne zauzima. Znači, sve ono što nije kako je bilo do sada uobičajeno, to vam je neki siguran znak da tu nešto ima. I onda možete kasnije to istražiti o čemu se radi i rešiti tu stvar. Eto, toliko. U ovom videu malo smo pomenuli o držanju tela, kako možemo da preko držanja tela analiziramo ljude, prilike šta misle, možemo bolje da ih izanaliziramo nego naspram onog što govore, a pogotovo preko mimike lica. Ako vam je video bio zanimljiv, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal. Ukoliko imate nekih privatnih problema, možete zakazati privatne konsultacije, pa ćemo zakazati termin i siguran sam da ćemo moći da rešimo u bilo kom smislu. Jer problem, možda se neki problem koji ne može faktički, fizički da se reši, koji je nemoguće fizički rešiti, recimo, postoji neko rešenje izokola, koje nije direktno, ali koje će vam pomoći da se vi više ne nervirate, da se ne patite. Jednostavno, jedno od rešenja je relativiziranje problema, pridavanje mnogo manje važnosti problemu nego što jeste. Znači, sagledavanje problema iz neke druge perspektive. To je isto jedno od rešenja. Tako da me možete kontaktirati ako želite privatne konsultacije preko mog e-maila, imate to tamo dole negde napisano, ili preko Instagram naloga pošaljete privatnu poruku. Eto, toliko za ovaj video. Hvala na pažnji i prijatno.